Njegoše, evo nas, idemo na tandem skok sa 3000 metara. Vidimo se gore. Možeš skinuti naočale, slobodno. Hvala Gavra puno. Malo sam ukratio, ali rekao je zbog okrivo. Ništa, to je to. E, Njegoše, evo nas, živi, zdravi, živa, mi skočio sa 3000 metara, tandem skok. Sa, za tvoju kilažu sasvim je sve bilo korektno, ok. Poslušao sve što sam tražio od tebe, pa možda opet nekad ponovim. Pa ja mislim da hoćemo, iskreno, zadovoljio sam stvarno. I dalje sam pod utiskom, adrenalin je ogroman, oduševljen sam, stvarno oduševljen sam. Svaka vam čast, stvarno zadovoljno. Hvala ti na povjerenju koju su ukazao ovaj kompletnom klubu i pilotu Zla i meni kao tandem instruktoru, pa se vidimo opet nekada. Nadam se da ćeš nas izreklamirati. Hvala vam. Živite.